Kada neka borba za zdravlje prođe, o tome se priča lakše jer mirno možemo reći da je sve završeno. Ali dok zdravstveni problem traje, važno je reagovati na vreme, biti prisebani, hrabar i verovati u dobar ishod. Naša gošća prošla je ozbiljnu situaciju kada joj se tromb iz noge otkačio i završio u plućima. Sve o toj borbi otkriće nam pevačica Olja Karleuša. Olja, dobro nam došla. Dobar dan, Marija, tebi. Dobar dan svim tvojim gledalcima. Drago mi je što smo danas zajedno, mada ne ovim povodom, ali eto, volim da prenesem svoje iskustvo kao, što ja kažem, neki mali putokaz ljudima koji se možda nađu u sličnoj situaciji. Tako je, jer vaše iskustvo, a dogovorili smo se u stvari da ćemo biti na ti. Evo sad sve da kažem, da smo na persi ili na pertu, da, dobro. Dogovorili smo se da ćemo biti na ti. Tvoje iskustvo sigurno može da pomogne ljudima da se snađu u nekoj sličnoj situaciji. I situacija koju si prošla uopšte nije naivna. Ali pre nego što ispričamo tu priču o trombu, kako je zdravlje bilo pre toga? Ja sam inače žena koja nikada nije imala zdravstvenih problema. To me zanima. Ja nikada nisam, i bez obzira na moj posao, na poziv kojim se bavim, ja nikada alkohol nisam probala. Gazirane sokove nikada nisam probala. Ne pušim, ne pijem kafu. Sa te strane, znači, živim neki, da kažem, dobar i zdrav život. Ležem rano, ustajem rano, tako da osim danima kada pevam, naravno, to se onda organizuje drugačije. I onda odjedanput ti se desi da osetiš da se nešto dešava, da kreće jedan bol u listu leve noge, a taj bol dosta podseća na grč. Kada se meni desio taj prvi bol, sećam se, suprug i ja smo išli za Pančevo, imali smo neke obaveze i ja sve vreme govorim, znaš šta, imam neki bol u listu kao grč da sam imala ili tako dalje, tako dalje. Još mi suprug kaže, znaš šta, nosila si možda neke štikle. Ja nisam nosila 3 meseca štikle tada, zato što sam bila 3 meseca na Koponiku i malo onako pređem preko toga, međutim to se učestalilo i onda je sve ostalo sada. A kada se to u stvari desilo? To se desilo kraj marta ove godine, tako je. Taj bol je bio takav da kada ležim, bola nije bilo. Kako krenem da ustanem, bol se pojavljuje. A otok? Ne, nisam imala otok. Mislim, da sam imala, verovatno bi neko odmah posumnjao. Ja nisam imala otok, nisam imala nikakvo crvenilo, nikakvu promenu, ništa, ništa, ništa. Samo taj kao grče, bol kao grči koji nestaje. I kroz razgovor sa raznim lekarima i poznanicima i tako dalje, meni je jedna doktorka internista savjetovala da uradim Doppler noge. A koliko sve to traje? To ne to mogu sve da traje, bukvalno, Marija, sve se dešava u 7 nekoliko dana. Dana. Ali bukvalno u 7 dana. Ja odlazim da uradim Doppler noge i doktor mi kaže da je to sve čisto, da je sve okej. To je kao ultrazvuk, onako. Da, da, to je kao ultrazvuk, ništa ne boli. Ništa, ne, ne, ne. I ja kažem internisti da je to sve okej, da nemam nikakav tromb, da je to sve kako treba, vraćam se normalnom životu. Iako taj list i dalje mene koči i pravi mi jednu vrstu tegobe. Sve je bilo okej jedno, dva dana do trenutka dok ja nisam primetila da je meni dah sve kraći. Dok ležim, meni je dah sve kraći i kraći. Kao da guši. Kao da guši. Kao da imaš jedan pritisak. Kao kada obučeš, mislim ti imaš malo kilograma, pa ne znam šta to znači. Ali kao kada obučeš nešto jako, jako usko. Nešto što te steže i što ne sposobljava bukvalno tvoj normalan udah. I ja kažem suprugu, ja slabije dišem. Kaže, suprug, ne, ne, sve je to okej, ne znamo šta može da bude. A ne sumnješ na koronu, na primjer? Pa ja sam koronu imala godinu dana pre toga. Gušenje počinje, sve je jače, iz dana u dan. Sada se to širi, recimo, još 2-3 dana. Ja imam, to je kao spazam. Međutim, pošto sam imala jedan neki stres, ja zakažem pregled kod kardiologa gde mi urade kompletan pregled, eho i tako dalje, tako dalje. I oni konstatuju da je sve okej. Kada sam se požalila na list noge, doktorka je prvo pitala da li ste uradili možda Doppler. Ja kažem da, pre 3 dana i sve je u redu. Kaže onda ništa, zbog stresa, tako da od tih stvari možda biste trebali da popijete nešto za smirenje. Kažem, ja to nikada nisam pila, ne bih ni sada, tako da vraćam se kući opet kao u normalnom životu. Bože. Dan, dva, ja vidim da ne mogu više da spavam ni na boku. Ne mogu na leđima, ja jedino spavam na boku i na leđima, nego mogu u nekom, evo, bukvalno Marija ovom stavu, jedino da dišem. I ole. I odlazim, suprug kaže, ovo više nema smisla. Mi odlazimo u urgentni centar,
iz urgentnog centra urade mi tada pulmongeografiju, to je vrsta skenera. Uh-huh. Urade mi pre toga prvo opet Doppler noge. Znači, to je 7 dana da kažem, razmaka između prvog Dopplera i ovog drugog. Doktorka vidi tu trombove koji su slobodni u tom listu leve noge i onda me pošalju na pulmongeografiju. Urade mi znači, tu vrstu skenera i konstatuju da imam emboliju pluća koja je začepila. Na 2 mesta trombi je napravio začepljenje i naravno smeštaju me u klinički centar na pulmologiju i onda počinje sada neka druga vrsta saznanja i neka druga vrsta tvoje borbe. A sad, kako se ti osjećaš u tom trenutku? Kako reaguješ? To, mislim, svako ko je slušao vesti dok je trajala ova korona, zna šta znači trombu plućima, da to nije bezazlena situacija. Da. Je li bilo straha? Pa pazi. Ne postoji čovek koji se ne boji, pogotovo kada ti kaže u tom trenutku ovo je tempirana bomba, vi ne možete da se krećete, u 20 dana sam u bolnici bez ustajanja iz kreveta. Znači ti ležiš i tu sada kradeš dane ne bi li se taj tromb vezao. Ne bi li to moglo da bude sigurno po tebe da možeš da iole funkcionišeš pored svih antikoagulantnih terapija. To su one injekcije u stomak. To su injekcije u stomak 2 puta dnevno, ujutru i uveče, jače doze i tako dalje, tako dalje. Ali tu ti je samo čekanje, mislim, kako ti kažem. Ja sam imala tu sreću i zaista se zahvaljujem kliničkom centru. Ima svim doktorima, pulmologija, svi živi. To su ljudi koji u tom momentu, kada ti na pravilan način kažeš šta se tebi dešava, kada ti na pravilan način slušaš šta tebi kažu. Imam dosta ljudi koji su imali isti problem koji ja, kao i koji su šetali, koji odu kao, ma moram samo do toaleta. Meni u trenutku kada je doktor rekao, Olja, ne, ni toalet, to je za mene bio kraj. Znači, jednostavno borim se, to je način borbe. Ja ne treba da izvadim vojsku ispred sebe da bih se borila za nešto. Znači, moja borba je u tom momentu mnogo veća i mnogo jača. Da, znaš kome se vraćaš, čekate tvoja porodica. Apsolutno. Tako da onda je tu bilo nekih 20 dana bolnice, strogog mirovanja, dok nismo sačekali da se tromb veže i kada se on vezao je onda sam otišla kući, do duše krenula sam da hodam sa hodalicom pošto nije postojala mogućnost ili atrofiraju mišiće, nisam znala da to tako brzo može da atrofira. Za 20 dana? Da, i onda sam, jer ja se bukvalno 20 dana nisam pomerila, ni u jednoj priči. Tako da, mislim, pomerila, ležala sam na boku ili na leđima ili eventualno noga stoji mirno, potpuno, sve vreme nepomično, a ja eventualno sednem i opet se vratim u taj ležeći. Nosim steznih čarapu, malo pre smo komentarisali i zaista sam sa te strane revnosna. I onda sam nakon toga krenula na razne neke pretrage da vidimo šta je problem, da to nije neka nasledna trombofilija i tako dalje. Međutim, nije, Bogu hvala. Šta je uzrok, ne znam, o tome ne razmišljam, ali razmišljam kako da ta posledica ostane daleko iza mene. Tako da se to više nikada ne vrati. Sada ćemo pričati o toj borbi psihičkoj, da tako kažem, i verujem da će to koristiti kako šta si sebi govorila, da čuju i drugi koji se možda bore sa nekim drugim zdravstvenim problemom. Ali bih pre našeg nastavka razgovora volela da saslušamo stručnjaka koji bi nam dao savete u vezi sa otkrivanjem tromba. A kako treba postupiti kada osetite simptome tromba i koje preglede treba proći kako bi se sa sigurnošću znalo da li tromb postoji ili ne, objasniće nam angiolog dr. Dragan Vasić. Ko je najčešće u riziku da dobije tromb, odnosno krvni ugrušak? U riziku od nastanja tromboze vena ili plućnog embolizma su pre svega pacijenti koji su ležeći pacijenti, koji leže na klinici zbog drugih patoloških stanja. Na primjer, pacijenti koji su podvrgnuti neurohiruškim intervencijama, ortopedskoj hirurgiji, pacijenti na ginekologiji, zatim pacijenti koji su u toku nekog ispitivanja internističkog. Ukoliko je osoba zdrava, a dobije trombozu vena, posredi su drugi faktori koji mogu da utiču na stvaranje trombnih masa, krvnih ugrušaka. Radi se o dehidrataciji, znači kada neko leži u bolnici, u svakom slučaju je manjak tečnosti, balans tečnosti. Zatim, ukoliko je podvrgnut nekoj intervenciji, smanjeno je kretanje. Znači, to su neki predisponirajući faktori koji utiču na tu, da kažemo, kaskadnu reakciju stvaranja tromba. Koji su tipični simptomi tromboze? Ako je u pitanju duboka vena, karakteristično je da pacijent ima otok noge, bol i promenu boje kože, koja će biti plavičasto, ljubičasto. To su najtipičnije ta 3 znaka koja nam ukazuju da neko ima trombozu dubokih vena. U tom slučaju se radi ispitivanje
a pre svega ultrazvučno ispitivanje koje je zlatni standard za postavljanje dijagnoze u dubokom venskom sistemu. Kad je u pitanju površni venski sistem i stvaranje ugrušaka u površnom venskom sistemu, klinički znaci su vjerojatno jednostavniji jer se ta vena s polja vidi i vidi se da je koža zapaljena, tvrda, bolno osjetljiva. Na kojim mestima se najčešće javljaju trombovi? U slučaju pojave tromboze u dubokom venskom sistemu najčešće mesto je potkolenica. Znači u 90% slučajeva proces stvaranja krvnih ugrušaka počinje u potkolenici i venama pre svega mišića. Koji se pregledi sprovode da bi se otkrio krvni ugrušak? Kada je u pitanju postavljanja dijagnoze krvnih ugrušaka, kao što smo pomenuli, ultrazvučna dijagnostika je osnovna metoda s kojom postavljamo tu dijagnozu. Klinički nalaz je nekada dovoljan i ukazuje na trombozu vena, ali u svakom slučaju nije dokaz. Znači, bez ultrasonografije ne možemo napraviti dijagnozu. Koristi se laboratorijski parametri, sada više nego poznat test koji se radi, D-dimer test, koji, kada je povišen, može da ukaže na postojanje tromboze dubokih vena. Olja, taj period od 20 dana u bolnici, to uopšte nije mali period. Dakle, to su 3 nedelje odsustva od kuće, jel tako, odvojenosti od porodice, saznanja da... Pritom je korona, ne postoje posete. Jel tako? Pa da, tako da, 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 to je jedan... da, da, tako da to je. I čovjek je sam sa sobom. Šta radiš ti tih 20 dana, a ne možeš da se krećeš u bolnici? Dakle, šta govoriš sebi, kako se, što bi se reklo, resetuješ psihički da to sve izguraš i da to prođe? Ja sam, Marija, zacrtala sebi davnih dana da ću živjeti između 92 i 96 godina. Zašto, ja ne znam. I to je definitivno tako. Ja li citiram na 96? Pa nebitno mi, verujem, te 4 godine su mi već nebitne. I onda je sve ostalo što mi se dešava prepona, koju ja treba da preskočim. Jedna je niža, jedna je viša, ali ja u svakom slučaju treba da doguram do tih 92. Jer nije stvar u tome živjeti 92. Nego kako živjeti tih 92? Tako je, kvalitetno živjeti. Tako je, znači ja sam rekla sebi do 92 bit ću na nogama, živa, zdrava i prava shodno tim godinama. Naravno da u tom trenutku, prvo ja kada su mi rekli morate da ostanete u bolnici, ja živim kod Hrama Svetog Save, klinički centar je vrlo blizu. Ja razmišljam, dobro, ništa, sad ja kažem mužu ništa i zapišem mu šta, koje papučice, pufnica ovde, čipka ovde. Mislim, ja ne razmišljam uopšte gde se, šta mi se dešava. Ja sam u estradi još uvek, znači, ne shvatam. Ovaj ogledalce, ne ogledalce, sjaj za usta. Moj muž ide, završava to. Međutim, dok on završava svoje obaveze, on se čuje sa našim prijateljima koji su doktori, koji mu pričaju o zbiljnosti celokupne situacije. Naravno, najveći neprijatelj medicine je Google, to već svi znamo, jel tako, i od preklade se umire bar 3 puta. Ja si googlala, evo pa da te pitam. Kako nisam, mislim, znaš, ti nemoguća emisija kada oni tebi kažu embolija pluća da ti ne ukucaš, a onda oni kažu da, u narodu rečeno infarkt pluća, smrtnost izuzetno visoka, i sad što ti gledaš ono, čitaš i razmišljaš jesam li ovo ja? Jer ja se uopšte tako ne osjećam. Osim što me boli taj list i osim što ne mogu da dišem nešto savršeno, to je to. Druga noć u bolnici mi je bila vrlo teška, zato što sam ja imala malo učestalija gušenja. A kako one izgledaju? Jer su dramatičnije iz dana u dan? Dramatičnije izgledaju. Tada su mi bila vrlo dramatična. I ja sam rekla roditeljima, kažem, mama, ja ne znam kako se umirali. Ja sam videla neku svetlost. Majka kaže, molim, to svetlosti nećemo da pričamo, nego gledi ti, jesi ti iz tog tunela izašla. Ta druga noć je zaista bila teška i to, ta vrsta spazma, kada dođe do... To je spazam u kom ti, da, do jednog grča gde ti ne možeš da nadišeš, to ti onako, to slabim ljudima, ne slabim ljudima, svi vam može da stvori anksioznost, neki problem ili bilo šta. I sada ja ležim, zovu me svi. Ja ne znam ko me zaista nije zvao. Što se tiče moje porodice, prijatelje, rodbine, kumova, o tome da ne pričam. Ali pomažu ti pozivi, evo sad, to ljudi neki... Evo, znaš o čemu pomaže? Ja recimo dosta čitam. Ja za te 2 nedelje sam otvorila jednu knjigu i 3 puta pročitala prvu stranu, ne znam ni sada kako se zove knjiga. Znači, moja koncentracija nije bila tu. Počela sam da pratim sve serije koje nikada ne gledam. TV dugo ne gledam, ali recimo celu, ja sam imala osjećaj ne da znam vašu programsku šemu, nego i košuljice, one što su vam u fioci, i to sam mislila da znam, koli slagam, sve sam pratila. Jednostavno sam razmišljala šta meni u tom momentu da odvuče misli i pažnju.
I pošto je dosta ljudi zvalo, dosta me ljudi zvalo, pa onako bilo poprilično tužno, ili pričaju sa nekim strahom, pa onda kada me neko zove sa tim strahom i kažem ne, možeš da mi šalješ neke viceve, nešto na Viber, nešto što će da me raspoloži, ta kukanja zaista... A dramiti nećemo. Ta kukanja meni stvarno neće pomoći, jer ja kada bih znala da će mi pomoći, ja bih počela sada da kukam, pa bih do nove godine kukala i sigurno bih preživela i iskukala. Ali to me izvuči iz ovoga, neće zaista. A onda posle sedim i kako sam ja to izgovorila, onda primećujem da ljudi koji me zovu počinju sledeću priču. Ok, samo pozitivno. A ti pozitivno ležiš ovako 20 dana, nisi video ni WC, ni četkicu za zube, ni ništa, ništa, ništa. A da ne pričamo o tim pufnicama i kosi. Ne, pufnice su tu, mislim, to se ništa, ne daj Bože, da neko prilazi. Ali inače, ako biste me gledali i snimali, to je bilo sve na nivou, znate. Tako da onda počinje razgovor, ti si jaka, izdržat ćeš, izgurat ćeš. Nisam imala pad, ne mogu da kažem, zato što sam samo razmišljala o tome da ću uspeti. Najgore mi je bilo kada čujem porodicu moju ili supruga ili roditelje sina. Kada me Pavle pozvao i rekao, mama, je li tačno da ćeš da umreš? E tada ti dolaziš u jedno stanje gde ti nije zanimljivo, ali opet i to sve prođe i onda izađeš kao pobednik. A šta si mu rekla? Ja kažem, jesi ti pametan čovječe, znaš ti gde je 92-96 godine? Mama je obećala. I kaže, pa ne znam, ali ja vidim da tata plače. Ja kažem, pa dobro, proći će i to, ne treba da plače. Rekao, nemoj da brineš, vratit ću se. Tako je, tako je, tako je. Ne, mama je obećala 96. Ja mislim da je to okej. Nego šta je, nego je okej. I sad prolazi ti dan, je li tako? Kako se ti osjećaš iz dana u dan? Osjećaš ti neki boljitak da si prodisala posle nekog vremena? Si imala onu masku? Znaš, ljudi to zamišljaju. Nisi bila na kiseoniku. Ne, nisam bila na kiseoniku. Znaš šta sam primetila? Kada sam se vratila kući, pošto ja pevam non stop. Dok kuvam, dok se tuširam komšije od prvog do šestog sprata. Svi znaju da je Olja kuć. Da, da, da. I onda ja primetim da ja jednu pesmu ne mogu u kupatilu da otpevam. Znaš, ja razmišljam, Bože, blagi, šta je ovo, kada će ovo da se vrati? Međutim, i knjiški, a i ovako, kažu da embolija treba da se leči za početak 6 meseci. Za početak. Tako da ta antikoagulantna terapija mora da se pije 6 meseci. Nakon toga meni 6 meseci ističe sada u oktobru, tako da ću tada raditi ponovne kontrole kao što su skener, Doppler nogu i tako dalje. A i dalje si na terapiji, piješ terapiju? I dalje sam na terapiji i dalje nosim ovu čarapicu, pošto su mi rekli da sam venčana za nju narednih godinu dana. Ja sam to potpuno prihvatila i letos na plaži svi me pitaju kao, nije ti vruće? Ja kažem, vruće? Sača, Bože, pa kako može, mislim, razmišljam kako može uopšte da me pita. To je zaštita mog zdravlja. Da, da, da. Tako da, mislim, prihvatiš to i to i kako da ti kaže, Marija, ti se spremaš za emisiju da bi bila dobra. Ja sam se spremala za to kako da kroz život nemam dalje te gobe. Tako da, mislim, jedna lepa i normalna borba kada zdravog razuma to prihvatiš, ti ćeš iz toga izaći. Kada si posle tih 20 dana izašla iz bolnice i videla svog sina i supruga prvi put, kakve su to reakcije bile? I njihove i tvoje. Pa vrlo, vrlo emotivne. To je, mislim, trenutak kada ti ne možeš da budeš imun. Znaš kako, kada sam videla, kako ti kažem, Pavla koji je prišao, supruga sam videla prvo, jer on došao u bolnicu po mene, i kada je on rekao pobedila si, ja razmišljam, sam stvarno pobedila, čoveč. Kada sam ležala u ta prva 2 dana, bila sam na odeljenju gde je od 6 ljudi, to je bila mešovita soba i muškarci i žene, svi su imali rak pluća. Veruj mi, ti ljudi se 3 puta više smeju nego što su se smejali bilo koji ljudi na ulici ili ovaj što vozi auto koji 3 puta psuje dok ne počne žuto svetlo. Tako da... Ne cenimo mi baš ono što imamo dok to nije ugroženo. Mislim da je to ljudski, znaš. Već bismo mi bili neki viši nivo, ne bismo bili obični ljudi kada bismo cenili ono što imamo. Ali susret kao susret je bio emotivan, kao i svaki, čim sam ugledala sve njih, pogotovo što svako od njih počne da plače, a onda u tom plakanju ja kao ne, ja sam jača, samo ne mogu da podnesem njihove suze, pa onda počnem da plačem i ja. Ali to su radosnice. Ali to su radosnice. Ja svakom čoveku na ovom svetu želim da iz svake borbe izađe sa suzama radosnicama. Ja inače nisam rada da pričam o ovome. Dobro. I kroz svoj posao mnogo puta sam sada bila u ovih prethodnih meseci u emisijama gde mi postavljaju ova pitanja. S obzirom da ovo je emisija koja se gleda na ovaj način, koja šalje potpuno drugačiju, jednu profesionalnu i lepu poruku, čim segmente tvoje emisije ljudi dele, onda znaj da je tvoja emisija vrlo edukativna, dobra, da ima jednu poruku koja je zaista tražena i slušana. A ovo sam došla da kažem samo zato što
sigurno će se ljudima dešavati, a neko će pogledati emisiju pa će se setiti šta je pričala Olja Karleuša i kroz to će moći da prepozna svoj problem i da reaguje pravo vreme. Sigurno. Mnogo ti hvala. Hvala vam. I na lepim rečima, na pozitivnoj energiji i korisnoj priči. Dogovorit ćemo se da se vidimo ponovo, ali da ne pričamo o zdravstvenom problemu, nego da kuvamo nešto zdravo. Ali ja sam za. Dogovorile smo se. Hvala ti mnogo. Hvala najviše. A ostanite sa nama. Nama sledi jedna korisna priča o problemima sa kičmom koje uopšte nisu retkost.